Blokirali smo ih na autoputu. Begunci se kreću vozilom marke Nissan sa taksi tablicom na krovu. Saobraćajna patrola ovde. Pratimo ovo što tiče. Šta je bre ovo? Izašli si iz škola. Beži ka poljima kukuruza. Kada počnu da se nižu surovi zločini jedan za drugim, a opasne ubice ne biraju ni mesto, ni vreme, ni žrtve, policija ima malo vremena i težak zadatak da stane na put njihovom ubistvenom pohodu. Gledate vesti Prve televizije. U blizini Čačka danas je pronađeno telo nepoznatog muškarca. U Ministarstvu unutrašnjih poslova strahuju da iza zločina stoje dvojica opasnih kriminalaca koji poslednjih nekoliko dana uspešno izbegavaju poteru policije, ostavljajući za sobom mrtve, ranjene i maltretirane. Sve je počelo nekoliko dana ranije u Požarevcu. Zlatara Robi nalazi se u strogom centru Požarevca. Osnovana je još 60-ih, a posao je posle dede i oca preuzeo Robert Vasić. Ovaj zlatar svakodnevno boravi u svojoj maloj radnji. Oko 19 časova obično polako počinje da zatvara dućan. Ajde polako zatvaraj, bilo je dosta za danas. Ali te večeri Pridveče, negde oko 6, pola, 7, ušao momak u radnju. Gospodine, uskoro zatvaramo. Prvi put sam ga i vidio u životu. Nešto kada je pomenjao ženu, ovamo, namo, kao počeo da preti. Tako nisam stigao i da reagujem. On je već pucao. Robi od prvog metka nije pao. Iz drugoga je metka pao koji ga je pogodio u usta, pa mu tu izašao. Robi je pao ovde.
A ja sam preko njega preskočio kad sam mu odbio ruku. I on je sve do zadnjeg metka ispalio. I ovde metkovi, gde sve nisu leteli ti metkovi. Su bili neki predradnji, rekao bre, ovaj ubi robije. Dosije. Kako bi otkrili identitet čoveka koji je počinio stravičan zločin u Zlatari, policajci upadaju u stan njegove žene. Kada shvate o kome je reč, probaće na sve načine da blokiraju izlaze iz grada. Ubrzo otkrivaju da imaju posla sa vrlo opasnim kriminalcem, koji je odlučio da se osveti mnogima. Njegova nova meta je jedan od inspektora policije. Dosije. Dosije. U okolini Čačka pronađeno je beživotno telo čoveka. Policija sumnja da iza tog zločina stoje dvojica opasnih kriminalaca. Sve je počelo nekoliko dana ranije u jednoj požarevačkoj Zlatari. Nepoznati napadač ispalio je nekoliko smrtonosnih hitaca u glavu Roberta Vasića. Međutim, Dosije. Međutim, Vasić je na volšeban način preživeo. Ovo je ispovest čoveka koji je bio na ivici smrti. Prvi put sam osjetio snažan udarac kad sam pao u glavu. Znači, više sam osjetio pod nego bilo šta drugo. Sam ustao. Ja sam pošao opet, trebao sam pođeo njemu da vidim šta se dešava, ali nesvesno. Drugi put me opet, kad me pogodio, tad mislim da sam bio u nesvesti jedno par sekundi. I Robi u tem momentu ustaje, krvav. Hvatio sam peškir i stavio sam peškir na vrat. Razmišljao sam, ako se čekam hitnu pomoć, da ću završiti. Onda se sjetim da tu ima blizu taksi stanice, tako sam otrčao do taksi stanice. Sada samo minuti dele ranjenog Vasića od sigurne smrti. Toga je svestan i taksista u čijim kolima ranjeni Zlatar krvari na smrt. Jedan metak sam dobio kroz usta, koji mi je ostao u prvom i drugom pršljenju u glavi. Jedan kroz vrat i jedan kroz rame. Samo zahvaljujući znanju, veštini i brzini, profesionalci u belom uspjeli su da spasu život Robertu Vasiću. Imao sam sreću, kako sam čuo od gospodina doktora Bajica, profesora, da jedan 100.000 staje živ tu. Znači, možda mi pogledaju i Bog i nije mi bilo vreme, tako nešto. Vest da je Vasić preživeo prijatno je iznenadila i inspektore kriminalističke policije u Požarevcu, kojima je ta 2002. bila jedna od najtežih godina, veliki broj ubistava, ranjavanja, pljački. Mi smo imali takav slučaj da smo u 4 dana imali 4 slučaje upotrebe vatrenog oružja, od toga jedan sa smrtnom posljedicom, a ostala 3 sa teškim, jako teškim telesnim povredama. Tako da smo zaista bili rastrzani u smislu tome da treba postići obaviti sve te brojne razgovore i prikupiti sve te materijalne dokaze. Pucnjeva i pokušaj ubistva u strogom centru Požarevca samo su još više zagorčali život tamošnjim mislenicima. Vremena za očajavanje nema,
Šta više, znamo da je očajavanje luksuz nedostupan svakom ko nije deo problema, već deo rešenja. U takvim trenucima svaki minut je bitan u cilju preduzimanja svih mogućih radnji. Zahvaljujući svedoku, policija je ubrzo imala opis napadača. Počinju kontrole na svim izlazima iz Požarevca. Traži se osoba koja bi po opisu odgovarala pucaču iz Zlatare. Radilo se očigledno o ličnom motivu. I sad iz nekih sve ukupnih, opštih operativnih saznanja moglo da se zaključi da se radi o određenom licu. Kažem, raspolagali smo tim opisom i mogla bi da veza bude njegova supruga, jer je on navodno sumnjao da je ona imala vanbračnu vezu sa ovim Zlatarom. Francuzi kažu cherchez la femme ili u prevodu tražite ženu. Oni očigledno smatraju da svaki kriminalac ima neku ženu koja će ga izdati. I požarevački istražitelji ubrzo su saznali o kojoj se ženi radi u ovom slučaju. Policija je u stanu pronašla ženu, ali ne i napadača. Međutim, istražitelji su sada saznali ko je muškarac koji je pokušao da ubije Zlatara, kao i šta se sve događalo pre pucnjave. Ustanovljeno je da su inspektori bili u pravu. Napadač je njen suprug, koji je baš tog dana izašao iz zatvora u kojem je služio dugogodišnju robiju. Na kapiji ga je dočekao njegov najbolji prijatelj. Iznenađenje! Posle proslavljenog izlaska, bivši robijaš je došao kući. Ubrzo se dogodila žestoka svađa između njega i supruge. Ona nam je objasnila da u stvari sukob i u stvari problem koji je nastao tog dana nastoje zbog toga što je njen nevenčani suprug sumnjao da je ona imala bliske kontakte sa Zlatarom iz Požarevca. Mene si izdala. Pošto je zverski isprebijao nesrećnu ženu, ljubomorni muž odlazi do Zlatare, gde bez premišljanja hladnokrivno ispaljuje nekoliko hitaca u Zlatara i njegovog prijatelja. Policija sada ima identitet počinioca za kojim traga, Darko Stojanović iz jednog obližnjeg grada. Ovaj bivši robijaš, ubeđen da je ubio Zlatara, kreće u beg zajedno sa svojim kumom. Pola sam uveče bilo i stajao sam na broj 6 mesto kod autobuske stanice. Prišao mi je dečko, kožna jakna. Može taksi, može, reko naravno. Gde je Juro ovi jebate? Skreni ipak levo. Kaže, možda staneš da kao idem u WC, reko, nema problema. I ja stanem, povukao sam ručnu i u tom momentu je
ovaj dečko što mi je prvi prišao, stavio levo ruku oko vrata, desnu pištolj naslonio na glavu. Kaže, ovo je pljačka, kaže, treba nam prevoza dalje. Pošteno rečeno, nisam verao šta se dešava. Jer rekao, on ipak neko zezan ili otko znam. Ali kad je ovaj počeo nož da šljaca za 10 strane, onda sam na neki način gledao da je glavu i čupao živo. Kad sam ušao u gepek, uperuje ovaj sa kožnom jahtom pištolju u mene i kaže da ga smaknemo, kaže njega da ne razmišljamo. Onda ovaj drugi je rekao, ma nemoj, će da vidimo kasnije šta će bude. I onda su nastavili vožnju. Begunci su se sad obezbedili. Talac u njihovom gepeku bio je garant da ukoliko upadnu u policijsku blokadu, mogu, zahvaljujući talačkoj situaciji, da se izvuku iz obruča. Tako smo vozili, nisam imao predstavu ni koliko sati, telefon mi mobilni, hvala Bogu, uzeli. Koliko imaš gorivo, rekao, nemate gorivo tu mnogo. Onda stali su na pumpu. Pre toga davno mi poprijetili da ne javljam se, da ne pričam ništa. Dobro večer. Koliko da napunim? Dobro. Pumpađi nije ni na kraj pameti da se u gepeku ovog automobila nalazi kidnapovani taksista. Satima u tami sopstvenog gepeka neizvesnost raste. Plašio sam se da me ostave negdje na prugu, bukvalno, ili da me gurnu nego u jezero negdje da bi slonili auto. U jednom trenutku su stali, znači to je već bilo 7:30 ujutru, kasnije sam vidio, i njih se pojavili duže vremena, ja sam se kolebao što da radim. I onda dignem polako dasku, vidim nema niko, vidim dan i onda normalno izađem. Gledam okolo, nigde nikog. Taksista se oslobodio na planini Goč, u blizini Vrnjačke banje. U gepeku je proveo skoro 12 časova. Obijem ga bravu i upalim auto. I onda sam kod jednog pozornika šta da radim, kaže, pa moraš u SUP, kaže, da se javiš. Poznato je da se ubica često vraća na mesto zločina. Ta teza potvrdila se i u ovom slučaju. Požarevački inspektori dobili su uznemirujuću informaciju. O razgovorima sa licima iz kriminogene sredine, s licima koja su poznavala izvršioca po bilo kom osnovu od ranije, mi dolazimo do saznanja da je on imao i određenu mržnju prema jednom od kolega inspektora u policijskoj upravi Požarevac. I da ga je strašno mrzeo jer ga je smatrao nekim ličnim neprijateljem, tako da je planirao da se na neki način osveti, eventualno čak i da ga likvidira. Život ovog mladog inspektora sada je u rukama njegovih kolega. Informacija je bila toliko precizna da planira to da radi tako što će da baci bombu na njega, u blizinu njega. Zbog takve informacije, istražitelji su se ekspresno organizovali u policijskoj stanici. Održan je tajni sastanak. On je jednostavno čak i inicirao to da bi on nastavio da se ponaša tako kako jeste i da mi to jednostavno pokrijemo, da tako kažem, operativno. Mi smo to radili nekoliko dana i tehnički je to rađeno tako što je naš kolega koji je ugrožen imao svoju prethodnicu. I imao je nekog koji je iza svega toga posmatrao eventualne reakcije. Obzirom na vreme kada nema puno ljudi, nije teško uočiti da neko možda bude u nekoj zasedi sa strane. Takav je otprilike vid napada očekio.
dana kasnije ništa se nije događalo. Dogovorili smo se da propratimo njegovo kretanje i da ga zaštitimo u smislu tome da sprečimo izvršenje napada na njega sa preciznom informacijom da se planira da to, znači informaciju koju smo mi raspolagali, da će to biti u večernjim satima kad dolazi iz grada, kada je sam, kada nema drugih ljudi i da će biti bacanje bombe. Nekoliko dana posle teškog ranjavanja Zlatara i otmice taksiste, Stojanović je pripremio zasedu za inspektora, zbog kojeg je dugo robijao. Policijska pratnja nije ni slutila da se u zgradi krije velika opasnost. Vrata, ja ću proverim krov. Sjajna prilika za hapšenje propala. Istražitelji nisu svesni koliko su bili blizu beguncu. Na sreću, videvši veliki broj inspektora, Stojanović je ovog puta odustao od napada, koji bi sigurno imao tragične posledice. Taj boravak za koji mi operativno saznajemo po događaju u ulazu stambenom, očigledno ukazuje da je on tu i mislim da se posle toga on malo i povukao, da je vidio da to nije baš tako jednostavno i da je vjerojatno pokušao da se udalji i vjerojatno se udaljio što se tiče teritorije grada Požarevca. Šefer, može računati. U razgovoru sa jednim od taksista, istinom izjavio da je uočio dva muška lica u starosti oko 30 do 40 godina, da su vrlo sumljivo ponašali, čudno izgledali i da on lično nam je rekao takva lica ne bi primio svoje vozilo, ne bi pristao da ih preveze bilo gde, jer su zaista, kaže, izgledali veoma čudno i tako su se ponašali. Nažalost, intuicija taksiste pokazala se tačnom. Nedaleko od Čačka pronađeno je beživotno telo čoveka. Pretragom tela ubijenog nisu pronađena ni lična dokumenta, ni novac koji su izrušioci očigledno uzeli. Ali policija je lako utvrdila o kome je reč.
dobijamo dojavu da je policijskoj upravi pristupila ženska osoba koja prijavljuje nestanak svog oca, taksiste, koji je prethodnog dana otišao na posao, a u toku noći se nije vratio. Utvrđujemo da se radi o sada pokojnom Prelić Miloradu, taksisti iz Čačka. Izvršioci ovog krivičnog dela naredili pokojnom Preliću da zaustavi vozilo jer su imali nameru da od njega oduzmu novac i taksi vozilo. Dosije. Iako će pronaći trag koji otkriva lokaciju u blizini gde se opasni begunci mogu kriti, policija shvata da će oni ponovo napasti u drugom gradu. Njihova meta biće još jedan taksista. Ali na svom krvavom putu pokupit će i dve mlade devojke. Shvativši da im je zakon mnogo bliže nego što su mislili, oni odlučuju da ponovo beže. Ovaj put otvorit će vatru i na policiju. Njihov ubistveni pohod postaće vatreni obračun. Dosije. Dosije. Jedna od najuzbudljivijih policijskih potera za dvojicom ozloglašenih ubica alarmirala je inspektore u nekoliko gradova Srbije. Zlatar, koji je čudom preživeo 3 hica u predelu glave, oteti taksista i njegov kolega kojem je hladnokrvno pucano u glavu, dokaz su da su ova dva zločinca laki na obaraču i ne prezaju od novih ubistava. Policija im je na tragu, ali ne dovoljno blizu. Inspektori su svesni da ukoliko ove kriminalce uskoro ne liše slobode, preti novi zločin. Dosije. Poslednja žrtva ovih hladnokrvnih ubica bio je taksista iz Čačka Milorad Prelić. Kada je pokojni Prelić shvatio namere izvršioca, s obzirom da je u prethodnom periodu imao sličnu situaciju kada je napadnut takođe od strane putnika koji ga angažao za prevoz, tada odlučuje da pruži otpor, što je bilo u tom momentu kobno po njega. Kad sam čuo da je kolega u Čačku ubijen, što kaže, tu mojih godina, malo stariji, onda sam bio srećan što sam bio miran i što nisam pokušao neki gest da napravim, da ih izazovem faktički. Prva srpska televizija sa prvim vestima. Dobro večer, ja sam Ana Micić. Posle pucnjava u Požarevcu povređeni Zlatar R.V. koji ima 2 prostrelne rane na glavi uspešno se oporavlja posle operacije u Beogradskom urgentnom centru. Za osumnjičenim Darkom Stojanovićem i njegovim saučesnikom policija i dalje traga. Molimo sve koji znaju bilo šta o Stojanovićevom kretanju da to jave najbližoj stanici policije. Vreme sutra, oblačno. Šta mu je? Šta se gasi ovo? Šta se desilo? Ne znam nešto se gasi. Šta si sipao ti tamo? Benzin? Kako benzin, bre, ovo je dizel, bre, idiote jedan. Oh, je. Desile su se 2 bitne stvari, za koje mi naravno kasnije saznajemo. Jedna od njih je da su oni greškom sipali gorivo koje nije namenjeno tom autu. Nisam sad siguran da li su sipali dizel umesto benzina ili obrnuto ili plin. Uglavnom su onesposobili auto za dalje korišćenje na taj način,
A nešto što je možda još važnije za njihov način razmišljanja i buduće ponašanje jeste da na benzinskoj pumpi ili u nekoj prodavnici gde su svratili usput da nešto kupe, ušli su praktično u vreme nekih vesti dnevnika i saznali da pre svega sva policija traga za njima po imenu i prezimenu, a drugo da Zlatar, koga je on ubio, u stvari nije ubijen, već teško ranjen. Kolega, vidi ovo vozilo, ajde da ga proveri. Policija pronalazi vozilo za kojim se traga. Ovog puta begunci su svoj trag ostavili u mestu Žabari kod Požarevca. Kablar, javi se za 11.63. Mesto pronalaska vozila je definitivno mesto gde su oni bili u određenom trenutku. Mi nismo imali baš utvrđeno vreme, jer je pitanje sad kad je neko od tih stanovnika tamo primetio neko vozilo sa strane, kad je prijavio, policija izašla, pa povezano to sa ubistvom u Čačku. Sada je jasno da su dvojica kriminalaca u stalnom pokretu. Posle pokušaja ubistva Zlatara u Požarevcu i otmice taksiste, stigli su do planine Goč. Svedoci su ih posle toga vidjeli u Kruševcu, da bi se ubrzo vratili u Požarevac gde su nameravali da ubiju jednog inspektora. Svoj krvavi pir nastavili su u Čačku gde su mučki ubili i opljačkali nedužnog taksistu. Sada je policija otkrila da se nalaze opet nadomak Požarevca. Osnovna informacija da se on vratio u grad, da je motiv za to bio možda kontakt sa ženom, možda osveta prema ovom kolegi, ali svejedno on je bio tu negde i mora da ima neko mesto boravka, neke jatake. Policija! Potraga se pretvorila u pravu poteru. Policija češlja bukvalno sve u potrazi za počiniocima i njihovim pomagačima. A onda su se iznenada ponovo pojavili, ovoga puta oko 200 kilometara dalje. U centru grada u Nišu na taksi stanici dva nepoznata lica u tom trenutku su angažovali jednog našeg sugrađanina i zatražili da ih preveze do jednog sela kod Aleksinca. Naravno, on, pošto mu je to posao, on je pristao i krenuli su da bi se negdje na pola puta jedan od njih zamolio da stanu. Majstore, možete da stanete ovde samo minut, tu mi je sestra stradala, pa izađemo na minut samo. Daj polozi getu. Daj do getu. Polozi getu, otvori. Otvoraj. Otvoraj. Stani. Daj dokumenta, daj mobil. Imali su nameru da ga stave u gepek vozila da bi nastavili dalje put, međutim, na njegovu sreću bravica gepeka je bila u kvaru, nisu mogli da otvore i onda su mu pod pretnjom oružjem ga naterali da zadnje sedište da sedi, a jedan od njih je preuzeo upravljanje vozilom. Odatle su produžili i otišli sporednim putem. Otmičari ponovo u rukama imaju taoca kojeg su nameravali da drže kao živi štit. Međutim, u jednom trenutku taksista je iskoristio trenutak nepažnje i rizikujući život iskočio iz vozila. Rizik se isplatio, oteti čovek je pobegao i na taj način verovatno spasao svoj život. Naravno, on je iskoristio priliku i najbliža mu je bila železnička stanica u Požarevcu, odakle je pozvao i obavestio policiju o svemu što mu se desilo. I dok policija pretražuje celu državu, dvojica kriminalaca odlučuju da se malo opuste. Međutim, ispostavit će se da je to bila kardinalna greška po njih. Mogu da ja da se sredim. Samo da se sredim. Žene su im došle glave.
Palić. Recepcionar ih je primetio i prijavio policiji. Ubrzo su otkriveni nedaleko od motela. Hvala, policija. Vidio sam ubice. Mi smo već tog jutra dobili informaciju da postoji mogućnost da se ta dva lica sa vozilom kreću autoputem, nije isključena mogućnost da se kreću ponovo prema Nišu, tako da je podignuta budnost. U poteru se sada uključuje i helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Policijski piloti su često jedni od glavnih aktera prilikom lociranja i hapšenja opasnih kriminalaca. Ukoliko se vrši potraga za licem koje je izvršilo teško krivično delo, uloga helikopterske jedinice je upravo najčešće u pretraživanju ruralnih prostora gde nedostatak ljudi, komunikacije otežava posao drugim organizacionim jedinicama, znači specijalnim ili policiji samoj. Kada lice koje se sumnja ili koje je izvršilo krivično delo napusti komunikacije, uđe u prostor kao što su njive, uđe u pošumljen prostor i ostalo, tada dolazi do izražaja pretraga terena iz vazduha kada se uključuje helikopterska jedinica. Locirali smo ih na autoputu. Negde u toku prepodneva u visini Aleksinca ili nešto iznad Aleksinca na autoputu je uočeno vozilo za koje se u tom trenutku patrola posumnjala da se radi i ispostavilo se da su bili u pravu. 27.57 na prijemu. Locirali smo ih. Idemo. Pokušali su zaustavljanje tog vozila koje se oglušilo o naredbu saobraćajnog policajca da bi se podigla uzbuna. Idu za nama. 9240, saobraćajna patrola ovde. Pratimo osumnjičene. Šta je bre ovo je? Napustili su to vozilo i preko ovih ograde počeli, dali se dalje u bekstvo pešice preko njiva i livada, tamo u pravcu Južne Morave. Očigledno se radilo o opasnom čoveku koji u tom trenutku bio i u problemu u onom ranjena zver, u bekstvu.
Ova dva lica su se sklonili u jednoj poljskoj kućici, tu bilo onako manjeg dimenzija, ali kao neka poljska kućica i odatle su otvarali sporadično vatru prema policajcima. Oko opkoljene kuće formirana su dva kruga. U prvom su bili pripadnici interventne jedinice, a u drugom inspektori kriminalističke policije. Prestala je u jednom trenutku pucnjava iz te poljske kućice, pa se pošlo pretpostavke da su možda ostali i bez municije. To je bio znak i signal da se krene u približavanje sa namerom da im se priđe, da se razoružaju, da se liše slobode. Međutim, jedan od njih u jednom trenutku aktivira i baca ručnu bombu koja je eksplodirala i na svu sreću završilo se bez velikih posledica, mada jedan policajac je tada lakše ranjen od gelera. Policajci su odlučili da rizikuju. Međutim, ispostavit će se, kad su savladani, da i nije bila baš tako čista situacija kao što je ličilo, jer je kod jednog od njih prilikom pregleda pištolja, kad su razoružani, konstatovano da je uz njemu u stvari bio zaglavljen metak i da on imao još 3 metka u šaržeru. Faktički još 4 neispaljena metka je imao, tako da eto, to zaglavljivanje i taj lažni znak da je možda ostao bez municije je opet se srećno okončao. Posle nekoliko dana potere po celoj zemlji, policija je napokon uspela da uhapsi opasnu ekipu. Na taj način sigurno su spasili još nečiji život. Kad su stavljeni u položaj da su im ruke na leđa bile vezane lisicama, gde su savijeni, onda su već izgledali totalno bezopasno. Međutim, način na koji su oni pružili otpor i na koji su pokušali da se odbrane nije bio uopšte bezazlen. Nakon lišenja slobode u Nišu, osumnjičeni su dovedeni u policijsku upravu Čačak u ranim jutarnjim satima, gdje su prisustvu svojih branilaca saslušali na okolnosti navedenih krivičnih dela i tom prilikom isti su iskoristili svoje zakonsko pravo se brane ćutanjem. Znaš šta te čeka? Pamtim ovaj predmet po tome da je bio komplikovan u smislu ne otkrivanja ko je, već pronalaska lica, po tome da je svaki sat i minut pretio da će možda nečiji život biti ugrožen, a između ostalo da je jedan od mojih najbliskih kolega sve to vreme takođe ugrožen. Nekom ko se nađe u mojoj situaciji tako da ga neko napadne sa pištoljem, savjetio bi ga da bude izuzetno staložen. Ništa više, nek mu Bogu pomoć.
Dosije. Poznati napadač ispalio je nekoliko smrtonosnih hitaca u glavu Roberta Vasića. Međutim, Dosije. Međutim, Vasić je na volšeban način preživeo. Ovo je ispovest čoveka koji je bio na ivici smrti. Prvi put sam osjetio snažan udarac kad sam pao u glavu. Znači, više sam osjetio pod nego bilo šta drugo. Sam ustao. Ja sam pošao opet, trebao sam pođeo na njemu da vidim šta se dešava, ali nesvesno. Drugi put me opet, kad me pogodio, tad mislim da sam bio u nesvesti jedno par sekundi. I Robi u tem momentu ustaje, krvav. Hvatio sam peškir i stavio sam peškir na vrat. Razmišljao sam, ako se čekam hitnu pomoć, da ću završiti. Onda se sjetim da tu ima blizu taksi stanice, tako sam otrčao do taksi stanice. Sada samo minuti dele ranjenog Vasića od sigurne smrti. Toga je svestan i taksista u čijim kolima ranjeni Zlatar krvari na smrt. Jedan metak sam dobio kroz usta, koji mi je ostao u prvom i drugom pršljenju u glavi. Jedan kroz vrat i jedan kroz rame. Samo zahvaljujući znanju, veštini i brzini, profesionalci u belom uspjeli su da spasu život Robertu Vasiću. Imao sam sreću, kako sam čuo od gospodina doktora Bajica, profesora, da jedan 100.000 ostaje živ tu. Znači, možda mi pogledaju i Bog i nije mi bilo vreme, tako nešto. Vest da je Vasić preživeo prijatno je iznenadila i inspektore kriminalističke policije u Požarevcu, kojima je ta 2002. bila jedna od najtežih godina, veliki broj ubistava, ranjavanja, pljački. Mi smo imali takav slučaj da smo u 4 dana imali 4 slučaje upotrebe vatrenog oružja, od toga jedan sa smrtnom posledicom, a ostala 3 sa teškim, jako teškim telesnim povredama. Se radi o sada pokojnom Prelići Miloradu, taksisti iz Čačka. Izvršioci ovog krivičnog dela naredili pokojnom Preliću da zaustavi vozilo, jer su imali nameru da od njega oduzmu novac i taksi vozilo. Stani, Meri. Stani. Iako će pronaći trag koji otkriva lokaciju u blizini gde se opasni begunci mogu kriti, policija shvata da će oni ponovo napasti u drugom gradu. Njihova meta biće još jedan taksista. Ali na svom krvavom putu pokupit će i 2 mlade devojke. Shvativši da im je zakon mnogo bliže nego što su mislili, oni odlučuju da ponovo beže. Ovaj put otvorit će vatru i na policiju. Njihov ubistveni pohod postaće vatreni obračun. Dosije. Dosije. Jedna od najuzbudljivijih policijskih potera za dvojicom ozloglašenih ubica alarmirala je inspektore u nekoliko gradova Srbije. Zlatar, koji je čudom preživeo 3 hica u predelu glave, oteti taksista i njegov kolega kojem je hladnokrvno pucano u glavu, dokaz su da su ova 2 zločinca laki na obaraču i ne prezaju od novih ubistava. Policija im je na tragu
ali ne dovoljno blizu. Inspektori su svesni da ukoliko ove kriminalce uskoro ne liše slobode, preti novi zločin. Dosije. Poslednja žrtva ovih hladnokrvnih ubica bio je taksista iz Čačka Milorad Prelić. Kada je pokojni Prelić shvatio namere izvršioca, s obzirom da je u prethodnom periodu imao sličnu situaciju kada je napadnut takođe od strane putnika koji ga angažao za prevoz, tada odlučuje da pruži otpor, što je bilo u tom momentu kobno po njega. Kad sam čuo da je kolega u Čačku ubijen, što kaže, tu mojih godina, malo stariji, onda... Inspektora policije. Dosije. Dosije. U okolini Čačka pronađeno je beživotno telo čoveka. Policija sumnja da iza tog zločina stoje dvojica opasnih kriminalaca. Sve je počelo nekoliko dana ranije u jednoj požarevačkoj zlatari. Nepoznati napadač ispalio je nekoliko smrtonosnih hitaca u glavu Roberta Vasića. Međutim... Dosije. Međutim, Vasić je na volšeban način preživeo. Ovo je ispovest čoveka koji je bio na ivici smrti. Prvi put sam osetio snažan udarac kad sam pao u glavu. Znači, više sam osetio pod nego bilo šta drugo. Sam ustao. Ja sam pošao opet, treba sam pođeo njemu da vidim šta se dešava, ali nesvesno. Drugi put me opet, kad me pogodio, tad mislim da sam bio u nesvesti jedno par sekundi. I Robi u tem momentu ustaje, krvav. Uhvatio sam peškir i stavio sam peškir na vrat. Razmišljao sam, ako se čekam hitnu pomoć, da ću završiti. Onda se sjetim da tu ima blizu taksi stanice, tako sam otrčao do taksi stanice. Sada samo minuti dele ranjenog Vasića od sigurne smrti. Toga je svestan i taksista u čijim kolima je ranjeni zlatar krvari na smrt. Jedan metak sam dobio kroz usta, koji mi je ostao u prvom i drugom pršljenju u glavi. Jedan kroz vrat i jedan kroz rame. Samo zahvaljujući znanju, veštini i brzini, profesionalci u belom uspjeli su da spasu život Robertu Vasiću. Imao sam sreću, kako sam čuo od gospodina doktora Bajica, profesora, da jedan 100.000 staje živ tu. Znači, možda mi pogledaju i Bog i nije mi bilo vreme, tako nešto. Oko opkoljene kuće formirana su dva kruga. U prvom su bili pripadnici interventne jedinice, a u drugom inspektori kriminalističke policije. Prestao je u jednom trenutku pucnjava iz te poljske kućice, pa se pošlo pretpostavke da su možda ostali i bez municije. To je bio znak i signal da se krene u približavanje sa namerom da im se priđe, da se razoružuju, da se liše slobode. Međutim,
Jedan od njih u jednom trenutku aktivira i baca ručnu bombu koja je eksplodirala i na svu sreću završilo se bez velikih posledica, mada jedan policajac je tada lakše ranjen od gelera. Policajci su odlučili da rizikuju. Međutim, ispostavit će se, kad su savladani, da i nije bila baš tako čista situacija kao što je ličilo, jer je kod jednog od njih prilikom pregleda pištolja, kad su razoružani, konstatovano da je uz njemu u stvari bio zaglavljen metak i da on imao još 3 metka u šaržeru. Faktički još 4 neispaljena metka je imao, tako da eto, to zaglavljivanje i taj lažni znak da je možda ostao bez municije je opet se srećno okončao. Posle nekoliko dana potere po celoj zemlji, policija je napokon uspela da uhapsi opasnu ekipu. Na taj način sigurno su spasili još nečiji život. Kad su stavljeni u položaj da su im ruke na leđa bile vezane lisicama, gde su savijeni, onda su već izgledali totalno bezopasno. Međutim, način na koji su oni pružili otpor i na koji su pokušali da se odbrane nije bio uopšte bezazlen. Nakon lišenja slobode u Nišu, osumnjičeni su dovedeni u policijsku upravu Čačak u ranim jutarnjim satima, gdje su prisustvu svojih... Čajavanje je luksuz nedostupan svakom ko nije deo problema, već deo rešenja. U takvim trenucima svaki minut je bitan u cilju preduzimanja svih mogućih radnji. Zahvaljujući svedoku, policija je ubrzo imala opis napadača. Počinju kontrole na svim izlazima iz Požarevca. Traži se osoba koja bi po opisu odgovarala pucaču iz Zlatare. Radilo se očigledno o ličnom motivu. I sad iz nekih sve ukupnih, opštih operativnih saznanja moglo da se zaključi da se radi o određenom licu. Kažem, raspolagali smo tim opisom i mogla bi da veza bude njegova supruga, jer je on navodno sumnjao da je ona imala vanbračnu vezu sa ovim Zlatarem. Francuzi kažu cherchez la femme ili u prevodu tražite ženu. Oni očigledno smatraju da svaki kriminalac ima neku ženu koja će ga izdati. I požarevački istražitelji ubrzo su saznali o kojoj se ženi radi u ovom slučaju. Gde je Urovi? Ludak je Bogu. Policija je u stanu pronašla ženu, ali ne i napadača. Međutim, istražitelji su sada saznali ko je muškarac koji je pokušao da ubije Zlatara, kao i šta se sve događalo pre pucnjave. Ustanovljeno je da su inspektori bili u pravu. Napadač je njen suprug, koji je baš tog dana izašao iz zatvora u kojem je služio dugogodišnju robiju. Na kapiji ga je dočekao njegov najbolji prijatelj. Iznenađenje! The prison man was in, they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing.
Recepcionar ih je primetio i prijavio policiji. Ubrzo su otkriveni nedaleko od motela. Hvala, policija. Vidio sam ubice. Mi smo već tog jutra dobili informaciju da postoji mogućnost da se ta dva lica sa vozilom kreću autoputem, nije isključena mogućnost da se kreću ponovo prema Nišu, tako da je podignuta budnost. U poteru se sada uključuje i helikopterska jedinica MUP-a Srbije. Policijski piloti su često jedni od glavnih aktera prilikom lociranja i hapšenja opasnih kriminalaca. Ukoliko se vrši potraga za licem koje je izvršilo teško krivično delo, uloga helikopterske jedinice je upravo najčešće u pretraživanju ruralnih prostora gde nedostatak ljudi, komunikacije otežava posao drugim organizacionim jedinicama, znači specijalnim ili policiji samoj. Kada lice koje se sumnja ili koje je izvršilo krivično delo napusti komunikacije, uđe u prostor kao što su njive, uđe u pošumljen prostor i ostalo, tada dolazi do izražaja znači, pretraga terena iz vazduha kada se uključuje helikopterska jedinica. Blokirali smo ih na autoputu. Negde u toku prepodneva u visini Aleksinca ili nešto iznad Aleksinca na autoputu je uočeno vozilo za koje se u tom trenutku patrola posumnjala da se radi i ispostavilo se da su bili u pravu. 27.57 na prijemu. Blokirali smo ih. Idemo. Jedan metak sam dobio kroz usta, koji mi je ostao u prvom i drugom pršljenju u glavi. Jedan kroz vrat i jedan kroz rame. Samo zahvaljujući znanju, veštini i brzini, profesionalci u belom uspjeli su da spasu život Robertu Vasiću. Imao sam sreću, kako sam čuo od gospodina doktora Bajica, profesora, da jedan 100.000 staje živ tu. Znači, možda mi pogledaju i Bog i nije mi bilo vreme, tako nešto. Vest da je Vasić preživeo prijatno je iznenadila i inspektore kriminalističke policije u Požarevcu, kojima je ta 2002. bila jedna od najtežih godina, veliki broj ubistava, ranjavanja, pljački. Mi smo imali takav slučaj da smo u 4 dana imali 4 slučaje upotrebe vatrenog oružja, od toga jedan sa smrtnom posledicom, a ostala 3 sa teškim, jako teškim telesnim povredama. Tako da smo zaista bili rastrzani u smislu tome da treba postići obaviti sve te brojne razgovore i prikupiti sve te materijalne dokaze. Pucnjeva i pokušaj ubistva u strogom centru Požarevca samo su još više zagorčali život tamošnjim mislenicima.
Vremena za očajavanje nema. Šta više, znamo da je očajavanje luksuz nedostupan svakom ko nije deo problema, već deo rešenja. U takvim trenucima svaki minut je bitan u cilju preduzimanja svih mogućih radnji. Zahvaljujući svedoku, policija je ubrzo imala opis napadača. Počinju kontrole na svim izlazima iz Požarevca. Traži se osoba koja bi po opisu odgovarala pucaču iz Zlatare. Radilo se očigledno o ličnom motivu. I sad iz nekih sve ukupnih, opštih operativnih saznanja moglo da se zaključi da se radi o određenom licu. Kažem, raspolagali smo tim opisom i mogla bi da veza bude njegova supruga, jer je on navodno sumnjao da je ona imala vanbračnu vezu sa ovim Zlatarem. Poznati napadač ispalio je nekoliko smrtonosnih hitaca u glavu Roberta Vasića. Međutim, Dosije. Međutim, Vasić je na volšeban način preživeo. Ovo je ispovest čoveka koji je bio na ivici smrti. Prvi put sam osetio snažan udarac kad sam pao u glavu. Znači, više sam osetio pod nego bilo šta drugo. Sam ustao. Ja sam pošao opet, treba sam pođeo na njemu da vidim šta se dešava, ali nesvesno. Drugi put me opet, kad me pogodio, tad mislim da sam bio u nesvesti jedno par sekundi. I Robi u tem momentu ustaje, krvav. Hvatio sam peškir i stavio sam peškir na vrat. Razmišljao sam, ako se čekam hitnu pomoć, da ću završiti. Onda se sjetim da tu ima blizu taksi stanice, tako da sam otrčao do taksi stanice. Sada samo minuti dele ranjenog Vasića od sigurne smrti. Toga je svestan i taksista u čijim kolima ranjeni Zlatar krvari na smrt. Jedan metak sam dobio kroz usta, koji mi je ostao u prvom i drugom pršljenju u glavi. Jedan kroz vrat i jedan kroz rame. Samo zahvaljujući znanju, veštini i brzini, profesionalci u belom uspjeli su da spasu život Robertu Vasiću. Imao sam sreću, kako sam čuo od gospodina doktora Bajica, profesora, da jedan 100.000 staje živ tu. Znači, možda mi pogledaju i Bog i nije mi bilo vreme, tako nešto. Vest da je Vasić preživeo prijatno je iznenadila i inspektore kriminalističke policije u Požarevcu, kojima je ta 2002. bila jedna od najtežih godina, veliki broj ubistava, ranjavanja, pljački. Mi smo imali takav slučaj da smo u 4 dana imali 4 slučaje upotrebe vatrenog oružja, od toga jedan sa smrtnom posledicom, a ostala 3 sa teškim, jako teškim telesnim povredama. Mogu kriti. Policija shvata da će oni ponovo napasti u drugom gradu. Njihova meta biće još jedan taksista. Ali na svom krvavom putu pokupit će i 2 mlade devojke. Shvativši da im je zakon mnogo bliže nego što su mislili, oni odlučuju da ponovo beže. Ovaj put otvorit će vatru i na policiju. Njihov ubistveni pohod postaće vatreni obračun. Dosije. Dosije. Jedna od najuzbudljivijih policijskih potera za dvojicom ozloglašenih ubica alarmirala je inspektore u nekoliko gradova Srbije.
Zlatar, koji je čudom preživeo 3 hica u predelu glave, oteti taksista i njegov kolega kojem je hladnokrvno pucano u glavu, dokaz su da su ova 2 zločinca laki na obaraču i ne prezaju od novih ubistava. Policija im je na tragu, ali ne dovoljno blizu. Inspektori su svesni da ukoliko ove kriminalce uskoro ne liše slobode, preti novi zločin. Dosije. Poslednja žrtva ovih hladnokrvnih ubica bio je taksista iz Čačka Milorad Prelić. Kada je pokojnik Prelić shvatio namere izvršioca, s obzirom da je u prethodnom periodu imao sličnu situaciju kada je napadnut takođe od strane putnika koji ga angažao za prevoz, tada odlučuje da pruži otpor, što je bilo u tom momentu kobno po njega. Kad sam čuo da je kolega u Čačku ubijen, što kaže, tu mojih godina, malo stariji, onda sam bio srećan što sam bio miran i što nisam pokušao neki gest da napravim, da ih izazovem faktički. Prva srpska televizija sa prvim vestima. Dobro večer, ja sam Ana Micić. Posle pucnjava u Požarevcu povređen je Zlatar RV koji ima 2 prostrelne rane na glavi, uspešno se oporavlja posle operacije u Beogradskom urgentnom centru. Za osumnjičenim Darkom Stojanovićem i njegovim saučesnikom policija i dalje traga. Molimo sve koji znaju bilo šta o Stojanovićevom kretanju da to jave najbližoj stanici policije. Govorili smo se da propratimo njegovo kretanje i da ga zaštitimo u smislu tome da sprečimo izvršenje napada na njega sa preciznom informacijom da se planira da to, znači informaciju koju smo mi raspolagali, da će to biti u večernjim satima kad dolazi iz grada, kada je sam, kada nema drugih ljudi i da će biti bacanje bombe. Nekoliko dana posle teškog ranjavanja Zlatara i otmice taksiste, Stojanović je pripremio zasedu za inspektora, zbog kojeg je dugo robijao. Policijska pratnja nije ni slutila da se u zgradi krije velika opasnost. Idi na vrata, ja ću proverim krov. Sjajna prilika za hapšenje propala. Istražitelji nisu svesni koliko su bili blizu beguncu. Na sreću, videvši veliki broj inspektora, Stojanović je ovog puta odustao od napada, koji bi sigurno imao tragične posledice. Taj boravak za koji mi operativno saznajemo po događaju u ulazu stambenom, očigledno ukazuje da je on tu i mislim da se posle toga on malo i povukao, da je vidio da to nije baš tako jednostavno i da je vjerojatno pokušao da se udalji i vjerojatno se i udaljio što se tiče teritorije grada Požarevca. Šefe, može račun.
Odatle su produžili i otišli sporednim putem. Otmičari ponovo u rukama imaju taoca kojeg su nameravali da drže kao živi štit. Međutim, u jednom trenutku taksista je iskoristio trenutak nepažnje i rizikujući život iskočio iz vozila. Rizik se isplatio, oteti čovek je pobegao i na taj način verovatno spasao svoj život. Naravno, on je iskoristio priliku i najbliža mu je bila železnička stanica u Požarevcu, odakle je pozvao i obavestio policiju o svemu što mu se desilo. I dok policija pretražuje celu državu, dvojica kriminalaca odlučuju da se malo opuste. Međutim, ispostavit će se da je to bila kardinalna greška po njih. Mogu da ja da se sredim. Samo da se sredim. Žene su im došle glave. Pali. Recepcionar ih je primetio i prijavio policiji. Ubrzo su otkriveni nedaleko od motela. Hvala, policija. Vidio sam ubice. Mi smo